prototipi nama svi u GTA 5, trke, Impe i Sone danas igraju GTA 5. Ali šta Impe, ta što radimo, kladimo se. Koša vam skanskana. Hoćemo se klad, Boraz. Hoćemo se klad, kako ćemo se klad? Pa u šta hoćeš u ti? U tebe, u 100 maraka. U 100 mara, u 100 eura, može, u 100 eura, može, a što ne mogli. Uglavnom, ljudi moji, ovo su najjače GTA 5 trke koje vi obožavate na našim live streamovima. Šta je u pitanju? U pitanju su face to face trke. Ako ne znate šta je to, dođite na live svi u 6 sati da gledate, logično, live-ujemo na trovu svaki dan. Impe, alo, Boraz, uzmaš mi kečap, brat. Odaj naskok, odaj naskok. O, i ti si odšao. Ojojojojo. Ne, Impe! Ne, ja sam. Šta je to puklo, Boraz? Impe, ne valja motu, ovaj, ne ču motu, ne valja mi. Nekad se okrenut, čovječe, šta je ovo? O, šta je ovo, Rocky, šta je ovo? O, vrtim se, Šone, vrtim mi se. O, Impe, nijem dobro. Vidi. O, Impe, nestao ti bio na trenutak, Boraz, jel me seriješ? A ljudi moji, a braćo moja, lajkujte svi klik, koliko ćemo lajkova, Impe, na videu? Idemo jedno 17.000 lajkova na ovom videu. Može, 17.000 lajkova i svi vi koji ste novi, znači lupite subscribe, upalite zvonce, tako da, braćo moje, nemojte se zezati, šta? Vidi, joj, ja mi si obradu ovo cijati pao. Pa jel me zezati? Ču, dobro. Pa, lupa. Dobar. Oči, oj, pa jebem ti. Aj, nikad za koč, šta je ovo što? Oj, kombi, aburazno, nikad kren, nije nikad za koč, ljudi. Nikad da kren je, braćo. Ajde, ajde. Prni ti utroce, ne zakoči sam malo, Impe, sam malo da ti udarim. Što bi ja zakočio? Gdje molim te, Buraz, pa da učinimo malo što sam im nivim, Buraz. Evo, evo sad ću. Jel to priča? Pa stiću ja tebe, sad ćeš ti udarti. A što nisi skočio, a? Sad ćeš ti negdje udarti, zeznut ćeš se, sašli. To nisi skočio. Zastor skočio, gubim na vremenu, Buraz. Možda i ne gubim. Gdje malo samo, ej, samo malo, udari u nešto, aj molim. Evo, evo sad ću uzeti check point pa se vidimo. Jel to, jel tako, brate? Dobro, dobro, Burazel, dobro, hashtag Impe, gono dole u komentar. Šta je ovo? Impe! Oj, kamion, 600 toni, uri kao avion. Oj, hala. Kao avion. To. Idemo. Ajmo, gaz, Impe, stižim te. Zašto ne, zato me stižim. Stižim te, Buraz, šta ti? Evo, zašto pavim? Pa vidim ja nešto trza, brate, šta se tu dešava? Nemam pojma. Aaa, nemoj sad kasnije, ja sam kao pobjedio zbog tog što je tem trzao, znači, nema laž, nema prevar, Impe, ovo je najveći gol. Ovo je najveći gol. Zato što si uzao ovoj kečap. Ovo je najveći, nisam uzao kečap, Boraz, nisam, da sam uzao prestigu. Pa šta, gdje bilo? Zato si me prestigu i zato si bio brz, kontaš. Joj, bože dragi, pa stiće te, što ne, koliko me nervira. Kad pokupim ovaj boost, zato sam. Evo, 12 checkpointa, dva kruga, molim. Objasnim, molim. Ne znam. To boš. A, vidi ga šta je uradio, vidi šta je skontalo. Vidi šta je govno skontalo, jel to? Stižim te sad. Znam da mi stiži. Opa, dobar. Što me ovo se okrenu ovako? Dobar, jesu eksplodirao? Nisam. Dobre, mislim nije dobro trebao. Što je se moj ovako okrenuo, čovječ? Pa trebao si ga ispraviti, kod mene je se okrenuo, a ljudi moji gledaj tu. Ispravio sam ga, ali mi je baš bio okrenuo. Sad ćeš ti, Impe, sad ti kad se ja budem vraćao, kad te udarim s ovim govnetom, znači nema te niđe, Boraz. Ajme udari, ajmam kamion. A? Pa ne, veze, ako ti znaš. Evo ja imam rampu, šalim se, nije rampa, nego je Fiat. Fiat, braćo moje. Od dva, puntako. Koji mini? Nije ovo Morris. Nije mini Morris. A liči. Ma nije, više je onaj Abarth. Abarth. Fiat Abarth, ljudi. Halo, ja vozim, znači u 16. Ima me jačih na kugli zemaljsku, jel tako? Ooooj, moram te stići. Danda, koga moraš stići, budal? Tebe. Sad ću ja tebe stići, Boraz. Gdje si te, jesi? Ostavio sam na tebe popino, Boraz. Mogu ja tebe reći da sam te popino ostavio. A, Impe, joj, malo mi fali da budem dosta brži od tebe. Malo mi fali da budem dosta brži. Pa, mislim da kontaš se ono face to face nađemo, što bi se rekao. Ali bojim se da nećemo. Stižeš ti mene sad, ja sam se zezo. Tu sam! Ne, Impe! Da buka se! Molim ti, Burazor! Impadne! E, čao, Šonadine, vidimo se. Sad te stižem, sad kad uzmem ketchup, Buraz. Gaba. NE! Molim te, Boraz, kad ljudi, malo je fal, znači, halo, zamal da mi se stolce izmakne da upadnem, znam što, upo vida da padnim za stolce, to ne bilo dobro nikako, mislim, bilo vama zanimljivo, ali nama ne bilo tako, pa tako. E, dan taj ketchup.
Kakav kečap? Ne ješ ti mene, siđi daleko si za kečap. Ko je ba daleko? Ti brat, ti buracer. Ko je ba daleko? Evo ga boost, evo ga boost, samo jako, samo hrabro. Opo, skoči. Sad idemo onu impetovu taktiku, ovo je dobro brate, ovo malo te gore, znaš, boosti uzdrak, to je to, dobro. Jeste, jeste, ja. Ko na konju jabuka, ovaj na granu, to sam htio reći. Ma žut, ne znam, bo vidim da sam počeo da... Impe! Pa ti sme za petama, burazer. Ovo, jel mi trza čovječa, ne znam šta je ovo. Šta ti bolan trza? A ne znam, zastane mi ti se odjednom teleportuješ. Ma deba ti nisam... Teleprontuješ se kada, evo kečapa, evo kečapa! Jel moga ti imaš kečapa? Evo kečapa! Lažeš, ne bi ti išao u drugu traku. Dođi! Ne bi ti išao u drugu traku, dođi. Sad će, ništa s nema. Uraz! To. God, svodi! Prvi! Neće ovo da prneš, one! Ovo je sporo, pa što opet ovaj kombi? Gdje si žonadine? Jel to priča? Ajde, vidimo se. Jel ti to priča, molim te me reci? Impe! A ljudi, ba, pa što nije fair, jel tako da nije fair? Što nije fair, au, Impe. Joj ljudi, moj mamo je profesionalac. Šta je profesionalac? A, udario sam kuglu. To. Ne, udarču ja, jebo te kugla, pa kud ja baš potrefi na kuglu. Pa ja sam potrefio. Pa kud baš, pa dobro, ali što sam ja morao ako ti potrefio govno jedno. Oj, trke, dobra trka, ljudi, obavezno dođite, možda ćemo na live da igramo zajedno s vama. A, Impe! Ne! To. Ne! To. Evo, Šoneta, Gari. Ne! Gari i Šone. Ne! Oj! jesam htio te udarit, jesam. Pa što sam htio, mogo sam propić pravo Šone, pobijet. Aj molim te, bud dobar, molim te, Šone, se, molim brazeru, te. Pozdravko! Jel bogat nećeš? Oću, ali kad se budem vraćao. Šta je, zaglavio se, jel? Peder, što me nisi gurno, samo nije veze. Ali boga mi si, sam mislio da ćeš se vratiti. Evo, oću, evo, vraćam se. Evo, neka sad. Tu? Neka sad. Devole, ej, ljudi moji, ja se ponadao da će se vratiti. Ja se ponadao da će se čovjek vratiti. A buraz, ti zna... Dobro. Baš pederčino jedna upište za ovo. Neka, zaslužio. Ja zaslužio. To sam ja zaslužio, sam ja krivio da se ti zajepo. Još sam se ja zajepo. Zbog tebe sam se ja zajepo i onda je stio moju pomoć i onda smo još na sve to gratis oborio za platformi. Zaslužio si. Au, jesam debil. Jos. Šta sad uradio? Nisam pokupio checkpoint. Lajba. Lajba boost. Kako je bolo volim, pa boost je oko čitao i mapi. Ovi stazi. Pa ja, usporilo me. Tu usporilo, ne možete ba usporit nikako, burazer. Aaaa, dobre. Dobre. Vozi se. Aaaa, ljudi, moje studio nije se htio vratit, konj. Aaaa, Impe. Šta je? Evo ga opet, kamionče. To. Al zašto me stalno ovako zezne čovjek? Sad, gdje se sad zeznu, brate? A snoj ne okrene ga lijepo. Kako te ne kontao? A bježi ba. A ljudi ba, ko zna. Pa da ljudi braćo, lajkujte video. Ali sam da izletim i to je to. Šta još sam da izletim? Nema od toga. Ma da izletim, smapi. Oči! Dobar. Moj fićo, ajde. Gaz. Impe. Gdje su Šone? Oj! Zajebuo smo Impe. Bogat. Jebuo smo. Ozbiljno. Udario sam, brate, obrt prikolci sam ove gore. Bože. Oj, bože dragi, pa ovo nema nikt. A boga mi kod mene, ja mislio nisam te udario. Jesi udario i te kako smo udario. Ljudi, pa ovo nema nigdje. Ovo nema ni u pekari dva brata. Pa da li je ovo moj, čuj dva brata. Šta ja pričam, ne znam, nisam. Kako sam ga potrepio i... Ja smar, sašti vidi, ima, da ubijem brašno. Idemo. Ovo je 18 sekundi, to je to. Aba, 18 sekundi. U tamo izvarem kod mene pišu. Ma kakvi di, zakoči, ja sam za 2 sekunde tu. Joj, laži ova igrica, laži igrica stopo. Aaaaaa. Ovo je onaj što skakući. Jesam rekao da skakući. Karma. Kako karma, marš gov, evo mi, ispravio sam se. Tu sam, kako se doće po Impe? Nemoj morim te, buraz. Tu sam. Samo kečap da uhvatim i gotov si. Ovi je fejs najgori, brat. Samo kečap da uhvatim i gotov si. To je to, nema tog ništa, ja sam pobjedio, drago mi je. Opet me bilo zatrzao. Šta, kome je bilo, nemoj se sad izdaš na to, ljudi moji, ti, ko je pobjedio? Što nadim, brat, to je to. I konjino jedno. Gdje me recite, molim vas, kako se osjećate povodom vašeg luza?
To jeste gubitka. Ja sam tebe rokno, druže, ja sam mogao DNF dobiti, opet nisam. Tako da, hvala da biš trenja. Ja sam njeg ljudi pustio da ne dobije DNF. Uglavnom, braće, evo ja vam se rugam. Ja se nadam da ste vi uživali svi u ovom videu. Ako jeste, mrško ono jedno. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Dođite na live u 6 sati. Aj poj.